I pozdrav svima! Mućao! Igramo Isaac! Nešto idemo press to start! I idemo, inače igrat ćemo u dvoje. Zato što smo namestili kontrole, on igra na joysticku, ja igram na tastaturi. Ok. Idemo na new run. Ja ću uzet Isaac. Iću random! Random. I voila! Evo nas, tu smo, zajedno. Turska. Ali samo obrnuto. Idemo u ovu sobu, bato. Jučaj. Idemo ovamo. Ja ću da bijem ove. Ajde. Ja. Ok. Evo ja ću ti ga pomoći. Šta? Jesi ti uzorno? A da. Dijelimo. Da rerollem? Da. Daj, pa nikad nemamo sreći sad. Pa dugmeta su loše. Nikad ne pritiskaj dugma kada imamo u žutoj sobi. Ajde, vidjet ćemo ako... Okej, dobro vam da... Ajde, uzet ću Spectre Ball. Ovo isto puca. Okej, nema se. Okej. Nema... Možemo da dobijemo cash. Možemo da rerollemo. Ajde. Doš? Okej, ja bi da... Ajde da kupimo... Možda bateriju kupiti. Da. Mogu si sad da rerolluješ ako ne bi uzao. Da! Zato što sam glup i glup sam na kvadrat. Ali nema veze. Idemo, bato. Zajedno, do pobjede. Da, do pobjede. Inače, ljudi, ako želite... Ja sam glup. Inače, ljudi, ako želite da snimamo još ovoga, onda pišite u komentarima. Tako da je to. Čekaj, onda je možda secret. Vjerojatno. Jeeeeh! Mega baterija! Sad čekaj, malo je sačuvaj prvo. Tinted Rock. Ali nemamo bombu. Prisjeći se na secretu. Ok, ajmo mi na bossa. Yes. Ja, tu si ti jednog, ja ću ovog druga. Da li si realan? Vreni se namjerno skroz, to je moj. To je moj gaj, to je moj... to. Ček, zostao pobrljao ko je ko. Ok, imaš jedno i po srce. Tako da, ok. Dobro je to. Imamo 3 kilo srca, ajde. To su bombe, uzmi. Aha. Bomba. Može. Može, ništa. Ajde. Pukni ti. Ajde. Pukni, jebem ti. To, neću sad da uzmem srce. Što? Što sam jači kad nemam srce. Ovo izgleda kao da igramo Vatra i voda, kako se zove ono već, na browseru. Water boy. To tamo kod mene u razredu non stop igraju, ali ovo je mnogo bolje. Da. Ovo je mnogo... Zove se Fire Boy and Water Girl. Da. To je to. Ok, ajmo, idemo sljedeći pod. Coca-Cola time. Pivo time! Da pivo? 100%. Ovo je ona isto stvar koju smo dobili pre. Ja nisam uzeo onu bateriju. Mega baterija! Sad čekaj, malo je sačuvaj prvo. Bruh. Možeš ti uzeti. Ili da sačekamo da rerollujemo. Dobar je ajte, mislim. Ajde. A to ono što puca, da. Da, pucaš ili pucaš. Da, neće ti ništa, to je... Ne, ova soba je retka, imam samo koliko šancu? 16% šancu za ovo. Ovo je good. Ovo ćeš ti onda da uzmaš. Uzet ću. Ok. Mislim, ne veze s ovim, ova je... Dol. Otprilike, da. Vidi, imamo samo 16% šancu za tu sobu. Što ono... Dosta je. Čekaj, vicao, sve ovo je patent. Odeš ovdje. Bum. Novčić! Ne, pogubio sam produženo. Vjerovatno ćemo imati dovoljno. Čiks. Imamo 14, samo previše jedna. Mr. Angel. Ajde sad uzmemo ovo tu. Ajde. Cash i... Čekaj, ima još jedan patent. Što? Da uđemo ovdje free. Da. Pa da! Čekaj, sad video. Boom, free! Free!
Inače on ima iskustva sa ovom igricom, a ja igram... Ali nemam iskustva sa kontrolerom. Da, nema za to, ali inače on igra ovu igricu ekstra, ali ja igram kao kurac. Da. I on ima to sad. Dokle preživimo, ali ima nas dvoje. Tako da. Čekaj, možemo ovdje da vidimo stvari. Yes! Uzmi onda ovu bombu i da biši. 3 kile, okej. Bra. Ajde uzmi ovo pola. Ne! Bre. Uzmi ti. Da sam retardiran. Okej. Ovo je najbolji. Mogu da dobijem. Free boss. Šta je ovo? Možeš uzeti dodati soha. Aj ti uzmi ovo. Ne bih. Reroll? Odmah. Da budem na jednom srcu. I to je jedina stvar. Namjerno sam potrošio. Da budeš, kako se zove onaj? Zato što ovaj karakter više damage-a. Da. Nećemo, slušajte ovako, novo pravilo, nećemo da uzimamo pileve zato što jako je... Da. Nešto su geji, neću. Mislim da ja i ti imamo idiotizam ili nešto. Šta je ovo? Reroll, brate. Ajde, to tebi treba. To meni treba. A šta je ovo? To je kupon, tu dobiješ free damage. A ne, dobro je ovo, čuvat ću ja ono svoj reroll da bude. Nintendo. Bum. Ćao. Uzmi ti jedan. Damage da. Damage, brate. Okej. Ima se uzeti. Dam si šok. Samo uzeti jedno, ali... Si iskoristi sve kako? Cool, brate. I bimniti supu. Ne! Prestalo da deluje. Evo ga, pauk. Pa nije zauvek, šta misliš, samo daj ti free boss. Pa ono moj kartu to je bilo. O da, onaj moj item, bre, garantuje nam devil dealove. Yes! Da gej. Oba itema su dobra. Ti uzmi nož zapravo. Nož! Nož uzmi. Nož? Da. Čekaj, ja ću ići po kupon. Onaj. Da se sa time gađam. Brate, to radi toliko mnogo damage-a, ti si... Oh my god. Ne znam. Oh my god! Sam ja glup ili nešto? Pa ne mora to spamuješ, bre. Spamovanje ne... Ne, ja sam sad nagrabusio, ne... Trebaš da napuniš! Umro sam. Sad trišit. Moći. Okej. Sad je vreme da idem. Sad kad je on mrtav, ja trebam povedim bossa. Keš to. Stavimo ovdje keš.
Damage. Ideš sad na bossa. Okej. Poželite mi srati. Mrtav si. Ne. Nisi. U gamingu. Nikad ne odustaj. O, dobio sam... 0 damage. Sad imam manji damage, pošto mogu pira. Pogledajte na to si. Čekaj, ubijat ću ove male prdavce. Šta je to? Ja, baby. Evo, uživao si me. Da. O, damage. Uzmi ti to. Aj. Daj ti hvala. Dead cat jebo, o, to ću ja uzeti. Što ja imam jedno srce. Ti zapravo... Ovo možda rerolluješ kada uzmem, čekaj. Sad možda rerolluješ. Šta je? Neka. Moram da se uvežbam s ovim. Da, treba se uvežbaš s tim, bre. A si jak. On je beo... To je to! Evo, to ću poslije da odbam. Oh my god. U stvari, ovo sa tvojim moglo bi biti jako dobro. Mogu da uzmem. Uzmi. He's na blender. Ne, blender. Blender! Kita u blenderu! Čekaj, koji je ovo pod? Okej, daj si jedan možda. Nemoj da pisaš. Jo, baš fuck. Oh my god. Ne! Please. Ajde. Jedan imam još! Oh fuck. Konačno. Šta je ovo? Uzmi, to speed, isto. Pa jebote, pa samo ću da se zalećem. Da budeš brzo. Mislim, ako ti uzmeš jedan od ovih garantujem ti da ćeš umreti. O, čekaj, kapi! You kapi! Yes! I sad samo imaš legendarne srce. O, hoćeš? Neki više shitty item. O, to nije loše. No šta? Okej, to zapravo može biti moj spas. Yes. O, nes! Ne, čekaj, pro gamer strategija. To je strategija vuče, nemaš ti pojma. GG. I sad vidi, bum, 3 srca. Ja. Dva itema koji su... Ova je OP, ova je let. Za tebe. Može. Sve bom. I sad poleti. I sad leti. Ja i ti letimo. Ja sada letim. Je, letimo. A trebam sad biti... Ne, pa da ti retardiran! Pa ti si retardiran! Nisam retardiran, nisam pomerio, samo si... tem nešto uradim. Treba da šmrkaš bre. Koji i si ispustio bombu? Ti si spustio bombu.
Ljudi, opet je mrtav. Opet je mrtav i sad ja opet nam pobedi. Znači, njemu će... Ti si tu. Eto. Nice, to je nice. Šta misliš? Okej, vreme za mam. Mamuti. Ne volim mamute. Nešto nisu tu. Evo, bre, ja pobedit mamu. GG. GG. Bolje idi dole. Pa živ si, bra. Koju ćemo? Sad. Ovaj. Okej. To je damage, može uzeti damage. Jednako već puno radi damage, ali šta je ovo? Nemojte da iđem, šta pa. Šta je ovo? Nije dobro. Reroll. Uuuu, to će ukrasti sva crvena srca, ali će pretvoriti u druge stvari. Ali ova je nerfovan baš, pa je malo postao sranje. Tako da ono. Ne, čekaj, ja imam isto reroll. Ajde. Koji item? Aha, da, ovo. Sranje, mislim. Bolje ovaj Dark Bomb, uzet ću njega. Ovog crnaca. Da. Let's go. Okej. Šta? Nema šanse, nije. Okej, bro. Mrtav si već! Au, jebote. Oh my god, ja ću puknuti. Ne breni se, još ima. Ne znam, živi. Tako padaš u tu. Onda pukneš. U balon. Ja ne znam koliko više imam ovih lajkova, brate. Ja mislim imam ja 3. Možda. Evo, živ si! Sam im mogli da dobijem ovog srca. Srca! Yes. Reroll ako hoćeš. Samo da uništim ove vatre. Da budeš bezudan. To je beskorisno. Beskorisno. To je beskorisno. By the way... Noga. Uzmi to. Odmah. Šta je to? To je sve gore. To je plus sve. Health, damage, tears, sve, evo, bum. Imaš 4 srca sada. Od 0 do 4. Imaš taj Ace of Hearts, to nemoj još da iskoristiš. To iskoristiti kada ima mnogo neprijatelja u sobi. Evo je moj. Inače faca. To je ovaj sausage. Pojio si sausage. Ako opet ću da umrem zato što ne znam kako se ovo koristi.
Ne brini se, brate, ja ću da te carry. Jebote, koliko imaš mušica? Ovo je samo... Imam i ja, dobro. Carry. Ovo će damage. Ovo damage najbolje. Hoće, smijem ja ovo. Možeš. Ako ti se sviđa. Mislim, malo je kupala. Kak ide? Sad imam... 4 srca. Mislim smo pobjegli. What the fuck? What damage? Vigna koliko je? Ova čurka. Ne, mi smo pobjedili! To je to. Gigi! What the fuck, ima još jedan pod. Da! Pa i se ne sjećam kad smo igrali, bre. Skandari nula. Nemoj. Ja bi ovo. Ne mogu. Už ja da uzmem. Uzmi. Šta je to? Dobro je. A šta je to? Dobro je. Big Brother is watching. Ne. Da. Dobro je. Ne, da meni. Da. Brate, imam 20. Šta je? Izvini. Pa nema zvini, već si uzao. Tako. I dalje. Ko pa ima, bre, nema ništa. Mrtav je, brate. Ja dobro. Umro. Sad idi ti u taj chest, please. Nice. Nije kraj. To je kraj. Ne. Ne kraj, ljudi. Ti. Je, unlockao sam nešto. Boj me brigaš. Ano. Ne. Idemo čest. Svi čestovi daju iteme na ovom podu. To je zbog tvoje kockice. Uzet ću ja mogu. Ne mogu uzeti drugi. Možemo. Sam ti da. Jedan sam da. Ukrao sam ti kocku. Ne može ući u ta vrata, ne. Kak? O, šta je ovo? What the fuck? Yes. Yes. Evo ti kotka nazad, by the way. Znaš što bi se igrala? Pa mada se igrala, sam se igrala svoj malo, sam takav. Oni sam se sol. Imam jedan kelpu, čepam ti ja. Koliko ovih flajova imamo? What the fuck? Stani, ajde se vratimo ovdje. Oh my god. Oh my god. What the fuck? Šta je ovo? Kako dobijamo tog dobra itema? Znaš što imamo sreće? Aha. I? Ja ću uzeti visić. Okej, uzmi ono to. Ja ću uzeti kotka. Ko se može za? Let's go. Mogu si gledati generator. Sada, imaš jak se gledati, sebe samog se daje. Čekaj, možda ligovati nešto čekaj. Jedno. Znači, možda da potneš, njemu nije slikat nešto. Ne vidim svoj zadnji pot. Okej, pot, uzmi tu kartu. I odmah je tu. Sad imaš štit. Malo. Nemam isti taj štit, ali je malo prilično. Ti imaš takve sreće, mama. Sad ću, ja ću sad vidat sve. Sad ću, ti ću vidjeti najtam. Misliš? Kako budem igram? Da. Ne iskoristi sligu. Ne, idiot! Sligu? A, sligu, ne kartu, karta tebe uništio. Ne, jedi, kako imate kartu? Ne, sećam s kjem imate, posle imate to uništio. Imam se boss. A bolan? Imam bolan. Čekaj, ti imam ključ. Gdje je boss? Bolan. Da vidiš? Okej. Znači on je teška sipačina. Da. Neću da kažem, nema nešto što tačno. Ne, čekaj. Prvo ćemo ovdje. Ne brini se, ja drugo god možemo popojpati ovo ujedača. Znači, dodajem ključ. Mislim, ne ključ. Ovaj, ekstra ovaj. Da. No, 41 pol stvari. Samo jedan baš dobro. Sjećam se, ili se na zagrati, ili nećem slijediti.
Čekaj, imam kocku. Ne, pusti se. Ne, moto. Radiš. Opa, što se smijala, ti trebam brzo kucati. Onda moram čakaš. Smo možda stavimo srp, malo se prikriješ. Ali ovo baš da se prikriješ. Uopće, ja mislim da je najbolje da se sad ubiješ. Što? Zašto ću sad ubiješ? Udaj tamo. Ne, ubiš se. Sad. Face. Dobiješ još jedan health i idemo na boss. Ajmo. Sam prešao in the research. Oh my god! Oh my god! Pobedili smo! To je to, ja ću. Pobedimo!